Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o glavnoj temi u našoj zemlji, a to jeste Kosovo i Metohija i kakvi će biti naredni dani. Govorit ćemo o trenutnoj situaciji. Pretpostavljam da ste svi upoznati sa tim da je od 1. februara glavna valuta na Kosovu više nije dinar. Zabranjen je ulazak i jedne pošiljke danas. O tome ću razgovarati sa svojom gošćom večeras, a to je Danijela Vujičić, narodni poslanik. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Ja sam prvi put u gostima kod vas, tako da mi je veliko zadovoljstvo što sam gost vaše televizije. Hvala puno što ste pristali da govorite za televiziju Stara Pazova. Ja znam da ste vi iz Kosovske Mitrovice i uvek je najbolje čuti iz prve ruke i od nekoga ko jako dobro poznaje situaciju. Eto, iz tog razloga sam želela da dođete večeras ovde. Hvala vam. Evo odmah da kažemo šta nas čeka kada je reč o Kosovu, kada je trenutna situacija takva da više ni dinar, dakle, ne može da se koristi. Iako je postojala neka priča, bit će neki prelazni period, ali to je izgleda samo demagogija. Tako? Pa Albin Kurti je danas u stvari samo potvrdio koliki je lažov još jednom. Kao što je predsednik Vučić rekao nakon sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i kada je izašao pred celim svetom sa jednom istinom kako živi srpski narod na Kosovu i Metohiji, sa činjeničnim stanjem, ne nikako upakovano kao što to političari umeju da rade. On je iznao govor koji u stvari je bio potpuno drugačiji od svih prethodnih, onako kako zaista narod živi, onako da prosto ljudi u svetu i čitav svet oseti taj problem srpskog naroda i naše pozicije na Kosovu i Metohiji. I naravno, prevashodno je dao akcenat na 470 etnički motivisana napada od 2021. godine do danas, koliko je od kad je u stvari Albin Kurti na vlasti. Znači, to je otprilike 2,5 godine njegove vlasti i svakoga dana imate nešto novo. Šta je cilj Albina Kurtija? Prvo da se uvedemo u temu. Šta je cilj Albina Kurtija? On je zapravo ovim ponašanjem rekao da želi da nametne druge teme dijaloga. Mi znamo da je dijalog Beograd i Prištine bio aktuelna tema. Sprovođenje Briselskog sporazuma je aktuelna tema. Zajednica srpskih opština, odnosno formiranje zajednice srpskih opština je nešto što je institucionalno važno i da mi sada imamo, mi ne bismo imali ovaj problem. Albin Kurti je sve vreme bežao od tog problema, zato što i u Briselskom sporazumu i u nacrtu statuta zajednice srpskih opština koji sam radila, koji sam predstavljala u Briselu, u dijalogu na visokom nivou. Tu postoji jedna rečenica, nesmetano finansiranje srpske zajednice iz budžeta Republike Srbije. Sve ovo što se sada dešava i ono što je u stvari dogovoreno, to je težnja samo Kurtija da postojeće teme skloni iz dijaloga, da sve ono što je dobro za srpsku zajednicu izbriše i nametne nove teme. Pa onda čujete tako neke glasove iz Evropske unije koji kažu, koji negde osude jednostrani potez Albina Kurtija, ne samo ovaj kada je u pitanju dinar, nego sve prethodne. I onda kažete da u jednom momentu, pa to će biti, dajte da se ovo suspenduje ili odloži, kao što je u pitanju sada konkretno sa dinarom, sa našom valutom, a onda će to biti tema nekog narednog dijaloga. Kog dijaloga? Ko će da priča o dinaru? Nikada niko nije pomenuo dinar. Nikada se nije raspravljalo o srpskoj valuti na Kosovu i Metohiji, koja je jedina legalna valuta i koja evro čak nije dobio, ni Evropska banka nije dala zeleno svetlo za korišćenje evra na Kosovu i Metohiji. Oni su to počeli da koriste nakon onog prelaska iz nemačke marke u evro, ali oni nikada nisu dobili od Evrope zeleno svetlo da to rade na delu naše teritorije. Tako da je jedina legalna valuta dinar. Centralna banka Kosova, takozvano Kosovo, je samo mašica u ruci Albina Kurtija da on sprovede svoju konačnu zamisa u stvari, da etnički očisti Kosovo i Metohiju, da udari na najteže kategorije, tu su socijalna davanja, imate plate, imate penzije. U pitanju je 90.000 korisnika, 60.000 korisnika plata, 30 i nešto hiljada korisnika penzija, pa onda imate 30.000 korisnika, u stvari, izvinite, 60.000 korisnika plate i penzije, 30 i nešto hiljada korisnika socijalnih davanja. Tako je.
i predsednik je nakon sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija dao intervju za Pavlović Today i na pitanje novinarke da li misli da će ipak da, kao što je on negde rekao, ja nisam ukinuo dinar, nego prosto želim samo da oni mogu da primaju platu u dinarima, ali da se dinar konvertuju u evro i da sredstvo plaćanja bude evro. Naravno, predsjednik je odgovorio ne, on to nikada neće uraditi i naravno bio je u pravu. Ja uvek kažem da trebamo da slušamo poruke svog predsjednika i činjenično stanje je ovo danas. Upravo da je u uslužnoj firmi Henderson, koja je britanska firma, koja unosi novac i unosila je godinama novac na Kosovo i Metohiju, naše sredstvo i našu valutu, to je dinar, i njima je danas zabranjeno da pređu Jarinje uz, kako je Kancelarija za Kosovo i Metohiju prenela, da su policajci bili jako neprijatni i da je maltene moglo da dođe i do neke teže rasprave na samom prelazu. Tako da Kurti nikada neće povući odluku koju je donao, kao što ni sve prethodne koje je doneo, a želeo je da ih nametne kao teme dijaloga, a one zapravo nikada nisu bile teme dijaloga, a beži od onog što je u stvari trebao da sprovede. To je zajednica srpskih opština. Pa kao što je slučaj i sa tablicama, evo dok pričamo o dinaru. Tako je. Tablice, lične karte, carinski pečat i tako dalje je proizvod bivše vlasti. To su Borkovi sporazumi iz 2011. godine i ono što se sada spočitava sadašnje vlasti predsjedniku Vučiću i svima nama koji smo u vlasti i za Srpsku naprednu stranku mogu čiste duše da kažem, obzirom da živim na Kosovu i Metohiji, a bila sam sve dok i one prethodne vlasti. Znam odlično, vrlo dobro šta se radilo, tako da sporazum iz 2011. godine su u stvari proizvod i metak koji mi sada, nažalost, koji smo nasledili i koji sada Kurti sprovodi. Pa on se svako malo zahvaljuje Vuku Jeremiću i bivšoj vlasti na tome što su tada dozvolili. Znači i pozivaju se na odluku Međunarodnog suda pravde i na ono najgluplje pitanje koje je mogao samo Vuk Jeremić da postavi, koje nam se sada obija o glavu i koji nam je jedan potpuni teret u sprovođenju politike prema Kosovu i Metohiji i sada naravno sve ostalo što je i sav sled okolnosti i dešavanja na Kosovu i Metohiji su upravo proizvod te politike iz 2011. godine i totalna nediplomatska aktivnost pre 2011. godine kada je Kosovo takozvano 2008. godine samostalno proglasilo nezavisnost. Tako da je to uvek moramo da pođemo kada raspravljamo o nekim temama, a o Kosovu i Metohiji koja je najvažnija tema i tema svih tema upravo jeste da moramo da pođemo od onoga zapravo šta je klica problema i šta je uzrok svega. Znači, sve ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji oko tablica i tako dalje je u stvari je samo posledica onoga što se dešavalo u prethodnom periodu. Imali smo i 2004. kad smo pomenuli već 2008. 2004. godina, pogrom srpskog stanovništva. I 2003. čini mi se ubistvo dečaka. Tako je, na Bistrici. 2004. godine, 17. marta, pogrom. I 2008. godine, isto na godišnjicu 17. marta, kada smo to obeležavali, isto je bilo nereda u Kosovskoj Mitrovici ispred policijske stanice. Pohapšene su tog istog dana, malo smo to svi zaboravili, naše žene koje su radile u sudu, pa je se čitav narod tada digao u Kosovskoj Mitrovici da se one vrate iz zatvorske jedinice Priština, da se vrate u severnu Kosovsku Mitrovicu i tako. Tako da, bilo je problema i ranije, ali niko se na ovaj način, kao predsjednik Vučić, ne bori za svoj narod. U ovako teškim okolnostima, u odsustvu naše vlasti i naših institucija na prostoru Kosova i Metohije, moje kolege iz opozicije čak koliko brane Kosovo, čak su rekli da je naša vojska i policija otišla sa Kosova 2012. godine. Recimo, to je Miki Aleksić rekao, koliko je to priča o Kosovu i Metohiji, zaboravio je da je vojska i policija u stvari i odlazak vojske i policije sa Kosova je 1999. godine nakon Kumanovskog sporazuma. On je to rekao da su, kažemo, bili su srpski policajci 2012. godine. Samo ne znam gde ih je video. Tako da sve to ima klice, čitav problem je u stvari klica problema je u periodu pre 2012. godine, a ono što je jedini sporazum koji je zaista dobar za srpski narod, koji je i potpisan
da vaši gledoci znaju. Briselski sporazum je jedino potpisan zbog zajednice srpskih opština. To je jedini način da institucionalno, naravno ona sa svim svojim nadležnostima, ali kao pravni činilac, ne kao nevladine organizacije kako je Priština predstavlja, i ona želi da je u stvari one sposobi da ona bude bukvalno kao jedan NVO što postoji u njihovim nekim administrativnim uputstvima. Zajednica srpskih opština je nešto što je zaista nasušno potrebno našem narodu, jer u ovoj situaciji u kojoj smo ne bismo da je imamo, ne bismo imali ovakvih problema kakvih imamo, i naročito kada je u pitanju dinar. Ali Albanci svesno to prolongiraju. Naravno, oni svesno to rade, jer oni ignorišu zajednicu srpskih opština, ignorišu čak njihov takozvani ustav, jer u njihovom ustavu lepo stoji da su svi međunarodni sporazumi iznad postojećeg i osnovnog zakonodavstva, tako da su oni pravno obavezujući. Oni ignorišu i svoju odluku Ustavnog suda da se, koji je zapravo i donao odluku da se manastiru Dečani vrati 24 hektara zemlje, i odluka je donešena i uprkos apelima međunarodne zajednice i Amerike, koja insistira da se ta odluka sprovede i manastiru Dečani vrati oteta zemlja, oni i dalje to nisu sproveli. Tako da ima niz stvari, ali Albin Kurti nije sam. I on u ovome nije sam. I koliko god neko sa strane, kako bih rekla, smiruje i kaže, ma znate, pustite, rešit će se to, ili Albine, to ne radiš kako treba i tako dalje. Uvek iza kulisa i iza ovih kamera postoje neki ljudi koji ga teraju svesno u to. Ne to što je on previše pametan, nego zato što ima podršku za tako nešto. Počevši od gradonačelnika nelegalnih, nelegitimnih, nigde u svetu nemate da neko vodi opštinu sa 1540 osvojenih glasova, sve četiri opštine na severu. I govorila sam medijima o tome nakon izbora tih lažnih kontejner gradonačelnika. Tada sam rekla, znate šta, oni će njega kritikovati do jednog dana, ali za to vreme će on sve ono što nije u interesu srpskog naroda i opštinskih odluka koje nisu nama u interesu kao većinskom, kao jednoj većini koja živi na severu pokrajine, 98% je Srba koji živi u četiri opštine na severu Kosova i Metohije, on će uraditi sve da to sprovede, kao što je jedna od odluka bila, recimo, da se otvori most na Ibru između severnog i južnog dela grada, jer je Mitrovica podeljeni grad. I tako oni su bili doneli tu odluku, pa je međunarodna zajednica, i gospodin Lajčak je tada rekao da to ne može, da to nije tema lokalnih samouprava, nego je to nekog dijaloga na nekom višem nivou i tako dalje. Ali sve ovo što se dešava nekako mu ide na ruku i sve mu se dozvoljava. Nekako to njihovo nemirno čedo koje su stvorili od takozvanog Kosova, ne mogu ga tek tako umiriti, samo mogu da ga onako povremeno iskritikuju, ali ništa tu nema zaista stvarnog i nema tu neke velike istine i dobrog za srpski narod. Ali se niko ne bori za srpski narod kao što se bori Aleksandar Vučić u ovakvim, takvim, nemogućim uslovima. I naša zemlja će naći, težim putem će naći rešenje, i tamo gde mi nemamo efektivnu vlast, ono što je bitno jeste da se borimo za svakog čoveka, da se borimo za svako dete na Kosovu i Metohiji, da ima kako tako bezbrižno detinjstvo, da može da se školuje, bez obzira na pretnje Albina Kurtija i na slobodu kretanja, na naš pravo na jezik, na naše pravo na kulturu, na našu tradiciju, naše pravo na lečenje, i to nam je oduzeo. Ova zemlja će naći rešenje da kako tako život na Kosovu i Metohiji kosovskih Srba bude smislen. I sad, međunarodne zajednice jeste cilj da vrati Srbe u institucije, ali da li je to zato da bih samo integrisala u taj južni deo Kosovske Mitrovice i da prosto se samim tim relativizuje? Da razumete, u podeljenom gradu postoje dve opštine. Nema tu integracije severnog dela u južni deo. Ne, ne. Severne opštine... Samo tako izgleda, da. Ne, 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 ne. Severne opštine, grad je podeljen, i južna Mitrovica ima svoju opštinu. To nema veze sa severnom Mitrovicom.
porodicu. Ono što se, ono za što se mi u stvari borimo i gradonačelnici koji su ovi lažni izašli na izbore, a u prethodnom periodu zbog Briselskog sporazuma. Mm-hmm. Naši ljudi su izašli 3. novembra 2013. godine. Ja sam jedna od osnivača Srpske liste. Mi smo tada izašli na izbore i samo jednog jedinog razloga radi sprovođenja Briselskog sporazuma i donošenih i na osnovu svih dogovora u Briselu. 4 sporazuma su tada postignuta. Prvi sporazum je o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Drugi sporazum je delokrug i funkcionisanje rada upravljačkog tima. 2015. godine je napravljen sporazum o opštim principima i sve je to kao što i drugi sporazum koji je usko vezan sa prvim sporazumom jeste plan implementacije. Odnosno da oni ono što je dogovoreno u prvom sporazumu implementiraju u njihovo zakonodavstvo takozvanih institucija. Što znači da su oni, ja sam već pomenula, govorila sam o njihovom takozvanom ustavu, oni su trebali da svoj pravni sistem upodobe međunarodnom sporazumu, međunarodnim dogovorima i da upodobe u nešto što oni nemaju. A to je zajednica srpskih opština. Zašto? Zato što zajednica srpskih opština ne postoji u kosovskom zakonodavstvu. Da ona postoji i da je ona ikada postojala, kao što oni to žele da nametnu. Postojala neka zajednica opština pri Ahtisarijevom planu koja je kao NVO, nevladina organizacija. Zajednica srpskih opština u ovakvom formatu kako je dogovorena ne postoji. I ona je trebala da bude, znači to je takozvani drugi sporazum koji se tiče upodobljavanja njihovog pravnog sistema, kako bi mogli da zajednicu koja je potpuno nešto novo upodobe u svoje zakonodavstvo. Jer ona da postoji, ona ne bi bila tema nekih pregovora, ona ne bi bila tema i zaključak na kraju krajeva jednog međunarodnog dogovora koji je garant Evropska unija. Znači ona je proizvod dogovora Beograda i Prištine. Od toga oni beže. Tako da oni to uporno ne žele da sprovedu upravo iz razloga niti da upodobe svoje zakonodavstvo u jedno potpuno novo stanje, a to je zajednica srpskih opština. Tako da, zašto vam se ovo pričam? Mi imamo 10 opština sa srpskom većinom na čitavom prostoru Kosova i Metohije, 4 opštine sa srpskom većinom su na severu. Tako da je u podeljenom gradu Kosovska Mitrovica, južna i severne opštine su potpuno su jedna pored druge. I one su nezavisne, tako da severni deo ima svoju opštinu. To je ono što ste rekli da se integriše. Nema tu te integracije. Nema tu integracije. Mi možemo da, naravno, sprovodimo odluke iz tog njihovog sistema kao što su naši ljudi i radili. Mi smo integrisali sudstvo, integrisali smo policiju i tako dalje. Ali su naši ljudi upravo zbog zajednica srpskih opština koja 10 godina nije formirana zbog uslova Kurtijeve tiranije i tako dalje, izašli iz tih institucija. Tako da mi više nemamo ništa sa tim institucijama, ali ono što su naši ljudi i razna udruženja građana uradili jesu, imate po tom njihovom zakonu imate dva osnova kako da smenite gradonačelnike. Prvi i najlakši je da su oni podneli ostavke, ali Kurtijevi gradonačelnici nikada neće podneti ostavke na ovim mestima, iako su nelegalni, iako su nelegitimni, iako u čitavom svetu vi nigde nemate da sa 3% osvojene podrške dobijete gradonačelnike. Tako je i po njihovom takozvanom administrativnom uputstvu, kažem, jedan od uslova je upravo to da gradonačelnici podnesu ostavke, a drugi je peticija. I građani su podneli svih severnih opština, znači sve 4 opštine na severu pokrene, podneli su peticiju, skupljeno je više nego potrebno potpisa da se krene u proceduru opoziva tih gradonačelnika. I naravno kasnije izbori, ali to je već pitanje nekih drugih pitanja i neka tema koja, ja na to sada, kako bih vam rekla, ne da nemamo odgovor, nego prosto stvar nekih dogovora i to će Srpska lista, koja je najveća politička stranka, naravno kasnije u nekom periodu, ako se desi
da se ovi gradonačelnici opozovu doneti naravno odluku u saradnji sa Beogradom i našom vladom i predsjednikom doneti odluku da li će ići na izbor ili ne, to već ostavljam njima kao temu. Umeđu vremenu, Srbija ostaje pri stavu da neće naravno priznati Kosovo i da neće glasati za prijem Kosova u Jedinjene nacije. Naravno. Ali kad imamo situaciju da je pravosuđe njihovo, da je policija njihova, da li uopšte možemo govoriti o bilo kakvom vidu slobode i mogućnosti daljeg dijaloga? Mi govorimo i ono što je za nas jako važno jeste da ljudi znaju. Mi uvek pričamo ovde o statusu Srba na Kosovu i Metohiji. Niko ne priča o statusu teritorije. Niti će se ikada pričati o statusu dela naše zemlje. Znači, to nije pitanje, to nije tema. Ja o toj temi ne želim da govorim, nego prosto znam da ovu zemlju vodi čovek koji nikada neće priznati, koji neće ni potpisati, niti ad hoc, niti reći da je priznati. A i svi negde osjećamo da to ne može. Tako je, to naravno, mislim da se, želim da verujem da se u Srbiji nije rodio niko ko će nekome pokloniti deo svoje zemlje i ono što verujem u politiku predsjednika Aleksandra Vučića jer odlično znam koliko se bori za Kosovo i Metohiju i koliko je vezan za srpski narod na Kosovo i Metohiju. Ja iskreno vam kažem i na ponos je, ako pitate, da ste pitali Borisa Tadića pre 2012. godine, 12. godine vam nabroji mesta na Kosovo, on i to ne bi znao. A Aleksandar Vučić ne samo da zna, da odlično zna ta mesta sva na Kosovu i Metohiji u ovoj situaciji u kojoj smo sada, ne samo da zna da nabroji, nego i bio. Nego je posetio te ljude, video je te ljude. I 2004. godine, kada nije ni bio predsednik ove zemlje, tako dalje, 2004. godine, 17. marta, je bio u Kosovskoj Mitrovici i bio je uz narod na Kosovu i Metohiji. Za mene to, kao Srpkinju sa Kosovu i Metohiji, je važna činjenica i ponosna sam na svog predsednika. Ja se sećam da je narod u severnom delu Kosovske Mitrovice bio ogorčen na tadašnju vlast. Ja sam bila 2008. recimo, kad je jednostrano proglašena nezavisnost. Izveštavala sam tada i to mi je ona dominantna slika sada kad se setim koliko je narod bio ogorčen. Što se kasnije nije. Znate šta, kad imate predsednika koji je izdao jedno saopštenje samo i koji je jednostavno, eto, na sve to dao saopštenje. Ne znam sad dalje 2004. ili 2008. pobegao u Rumuniju, ali u suštini odgovor je bio naše vlasti saopštenje. Tako da to dovoljno govori o zaista realnoj brizi i realnom stanju i odnosu prema srpskom narodu na Kosovo i Metohiji. I izmeštanje pitanja Kosova i Metohije, izmeštanje iz Ujedinjenih nacija na evropsko tlo, što nas je zaista koštalo. I ovaj govor našeg predsednika i uopšte mogućnost da se za nepunih 13 sati na zahtev Srbije održi sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, govori pre svega o nekoliko stvari. Govori o ugledu Republike Srbije u svetu, o ozbiljnosti situacije u kojima se mi nalazimo, imajući u obzir geopolitičke prilike Ukrajina, pojas Gaze i tako dalje. U ovom trenutku svetu ne treba novo žarište. I samim tim je jako, jako važan potez koji je naša država uradila i od 15 zemalja, 13 zemalja je osudilo ponašanje Aljbina Kurtija i naravno pažljivo su saslušali, ceo svet je pažljivo saslušao predsednika koji je, gde Kurti nije imao apsolutno nikakav argument koji bi bio u korist takozvanog Kosova. A dovoljna je i slika koju je čitava Republika Srbije i čitav srpski svet video da je ispred predsednika stajalo Srbija, a Aljbin Kurti je tu bio samo gost i samo je stajalo ono Aljbin Kurti. To toliko govori o poziciji tog takozvanog Kosova. On je tamo samo neko ko je ušao na East River i bukvalno je samo došao do one velike ovalne sobe kao Potkovica i da je bio samo gost. On se nikada nije sreo ni sa gospođom Zijade, niti se sreo sa Guterešom, niti on to može. I njemu je East River i Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija i Ujedinjene nacije noćno mora.
ali nije propustio izjavama da kaže da Srbi ali je obstruišu osudi, ali je ovaj njegova, ali ga proces. Je javnost jako osudila. Mnogi su, naravno ja čitam i njihovu štampu, osudili su ga za totalni, da je on tu doživio jedan politički krah. Samo u jednom mesecu je 140.000 Albanaca napustilo Kosovo i Metohiju, uvođenjem od 1. januara stupila na snagu vizna liberalizacija, tako da je u jednom danu, drugog januara, je bilo bukirano 73 leta iz Prištine za zemlje Evropske unije. 73. Tako da je za mesec dana 140.000 ljudi napustilo prostor Kosova i Metohije. Oni su pokazali da su jedno nezdravo društvo, nedemokratsko društvo, društvo koje je jedno neperspektivno društvo i definitivno tu nema života. Ne samo što on čini ovo Srbima, nema života ni za obične ljude, nema života ni za Albance. E sad, ono što je interesantno, međunarodna zajednica često ima taj narativ da je Kosovo završena priča. Pa ako je završena, zašto je onda potreban dijalog? Zašto se insistira i dalje na dijalogu Beograda i Prištine? Da je Kosovo završena priča, ispred imena tamo gde je stajalo Aljbin Kurti, bilo bi takozvano Kosovo. Da je Kosovo završena priča, na East Riveru pored srpske zastave bi bila zastava takozvanog Kosova. Da je Kosovo završena priča, ne bi bilo dijaloga i ne bi se pitao Beograd u odnosima sa Prištinom. I drugo, Kosovo nikada ne može biti nezavisna država dok je Beograd ne prizna. To Beograd nikada neće uraditi, tako da znate šta ja uvek volim i u posljednje vreme koristim jednu rečenicu u prilog vaše priče. Oni mogu da budu da može da ih ceo svet brani, ali oni su sada i ostaće takozvani. Evo, to je odlična poruka, ako može da se protumači na razni način. Pa evo, Kurti kaže da predsjednik Vučić neće da potpiše sporazum zato što planira nekakvu invaziju na Kosovo. E sada, po rezoluciji 1244... Ja se izvinjam što vas prekidam, ali... I on je rekao na dan održavanja sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, odnosno nakon sednice je došao u Skoplje neki panel na koji je bio i Dragan Đilas, jel? I rekao je da se Srbija pripremala atentat na njega u Skoplju. Mislim, to su takve neozbiljne, nebulozne stvari, da prosto je svoj, prosto svoj, on je prosto svoj, on je prosto svoju nemoć i jednostavno način na koji pokušava da sprovede politiku Envera Hodže i, kažem, etnički očisti Kosovo i Metohiju. I taj loše predstavljanje u Savetu bezbednosti, na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, zato što ga je predsednik činjeničnim stanjem i argumentacijom svom, koja je zaista na našoj strani, žargonski rečeno pobio. On nije imao šta drugo da uradi nego da izmisli da je Beograd hteo da izvrši atentat nad njim u Skoplju. Mislim, to su takve stvari. Znate šta? Rezolucija Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija je za nas važna. Da li je ona sprovedena u potpunosti, to je već neka druga tema. Nije. Mi bi po toj rezoluciji trebali da vratimo 1000 svojih vojnika i policajaca na Kosovo i Metohiju. To će se u nekom periodu za sada. Da li će to neko nekada odlučiti da se to ipak desi, to ćemo videti, a to zavisi sve od, kažem, drugih nekih prilika i drugačijih možda odnosa snaga u svetu. Mi trenutno legalnu i najlegitimniju po rezoluciji 1244, kada je u pitanju bezbednost i ono na što mi insistiramo i na ovoj sednici sada, je bila rezolucija 1244 glava 7 koja se odnosi na bezbednost i mir i zaduženi za bezbednost i mir na Kosovu i Metohiji je KFOR. To što oni sada neke zapadne zemlje pokušavaju da od kosovskih bezbednostnih snaga naprave vojsku koja bi trebala, eto, koja ima proces transformacije do 2028. godine da postane prava vojska, to je već neko drugo pitanje i drugi tas na toj vagi odnosa snaga na Kosovo i Metohiji. Tako da, ali legalna i legitimna formacija po rezoluciji 1244 jeste KFOR.
E sad, koliki je rizik u ovom trenutku od izbijanja nekih većih sukoba i napada? Svakog dana mi gledamo nekakve provokacije. Pa mi svakoga dana imamo napade. Svakoga dana je Srbima ugrožen život od malog Stefana na badnji dan kada je upucan. Upucao ga je pripadnik KBS-a koji je pušten kao da nije pucao u dete Stefana i Miloša. Kao da nije pucao u srpsku decu, kao da je napravio saobraćeni prekršaj i prešao punu liniju. Eto, tako nas tretiraju i to je za njih dole normalno. To je za kosovsko pravosuđe normalno, da pucaš na dete, raniš dete, ali zato što si pripadnik KBS-a, zato što si nekada, a KBS je, prethodnica KBS-a je UČK, odnosno OVK na Kosovu. Tako da kada terorista to uradi i kada imate jedan takav teroristički napad, on bude oslobođen, na pravdi Boga nam hapse ljude na severu pokrajine. Evo ja, kada biste normalno pitali nekoga zašto je uhapšen Lune, zašto se pucalo na Srećka Sofronijevića, zašto je ranjen Dragiša Galjak, zašto su pobijeni ljudi 2004. godine i snajpera, moje komšije iz Kosovske Mitrovice, Jana Tučev i ostali, nikada nismo dobili nikakav odgovor. Zašto su pobijena deca na Bistrici? Rekli su tada da će čitav svet, svaki kamen da okrenu, da nađu ubice Jovovića i Dakića na deci. Tako je, ali to je druga tema. Ali kako bih vam rekla, znači, na nas pucaju i za to niko ne odgovara. Kao da je, iako odgovaraju, ako ih imaju, eto, kao što su ovog iz KBS-a našli, koji je pucao na malog Stefana Stojanovića iz Gotovuše, Koštrpca, kažem vam, to su kao da je dobio neku saobraćajnu kaznu. Ali, ja se nadam, sva ta demokratija evropska i svetska je nestala na Jarinju i Brnjaku. Znači, prava jednog naroda se ne poštuju. Ne vam veće diskriminacije nego da vam zabrane da govorite svojim jezikom i to nam brane. Nema veće diskriminacije nego da nemate pravo da lečite svoje ljude. Oni se prema našim lekarima i ne znam, zdravstvenim radnicima ponašaju kao da su kriminalci, maltene, hapse nam plazmu, zabrana srpske robe na Kosovu i Metohiji više, znači više je nema, ne postoji, tako da nemamo ni jedan osnov. Znači sve je stvoreno da život kosovskih Srba bude nepodnošljiv i da Kurti, kao što je Srpska lista rekla, izazove takvu oluju da bez jednog ispaljenog metka Srbi napuste Kosovo i Metohiju i svoje vekovno ognjište. Da, sve to što radi zapravo jeste jedan vid tihog etničkog čišćenja. Mi smo 1995. godine posljednji put videli kako izgleda taj egzodus. Koliko smo od rizika sada da se nešto slično desi, da su ti ljudi... Pa mi smo stalno u riziku da se takve stvari dese, ali mislim da je 14% ljudi je napustilo Kosovo i Metohiju od dolaska Aljbina Kurtija na vlast zbog tog nepodnošljivog života i svakodnevne tiranije nad srpskim narodom i s tim stalnim hapšenjima i ostalo. Njemu su povratnici oni koji, naravno, ova zove. Možete vi da se vratite na Kosovo i Metohiju, ali ćete biti kontrolisani od strane mog pravosuđa i policije, što znači uhapšeni. Tako da svaki povratnik više će biti povratnika u tim kosovskim kazamatima i da figurativno kaže da ima Srbe na Kosovo i Metohiji koji su se vratili, nego realno oni koji čuvaju, koji su na svoje zemlji, u svojim imanjima i tako dalje. U svojim kućama, u stvari. Tako da, ali imate više onih koji su rešeni da ostanu, da brane ono što je naše, da se bore za svoje kuće, svoje imanja. I kada vi pogledate u toj deci tu srčanost da je jedina zemlja za njih Republika Srbija, da priznaju... Ne možete da verujete koji je to ne samo patriotski naboj, ne samo taj odnos prema svojoj zemlji koja i kada je god teško, naravno sve oči kosovskih Srba su uprte u Beograd. I nikada nikome nije bilo teže i teško koliko je bilo kosovskim Srbima
ne samo sad u ovom periodu, nego i u prethodnom periodu, kada vi na svojoj zemlji niste svoj, kada nemate ničiju zaštitu i uvek ste proganjani zbog čega ste tu i uvek ste otirač zbog neke politike koja je bila u prethodnom periodu i uvek ste prosto mašica za nečije interese. Prosto u ovom slučaju velikoalbanske Aljbina Kurtija i prosto krivi smo što smo Srbi, kriva su naša imena i prezimena, su naše svetinje koje tu postoje i koje su u stvari svedok našeg postojanja i našeg trajanja. Satiru nam grobove, ruše nam crkve, ali bez obzira na trenutnu situaciju, bez obzira na sve, uvek imate neko istorijsko razdoblje gdje ćete reći da je period najteži. Imali smo i Rambuje, bio je težak. Naravno, to je bio sporazum koji nikada niko ne bi potpisao. Posle toga smo imali bombardovanje, a onda sada prvi put smo napravili nešto i u stvari težimo ka nekom kompromisu i suživotu sa Albancima. I upravo taj naš život je opisan i kako bismo mi želeli negde da živimo, jeste opisan u zajednici srpskih opština i to nam ne dozvoljavaju, iako su sami pristali na to, iako je Priština sama svoj potpis stavila na briselski sporazum i Evropska unija garant toga. Ali opet vam kažem, desit će se u narednom periodu velike promjene u svetu i nadamo se da će tu biti pod tim suncem mesta i za kosovske Srbe. I da će biti moguć taj u perspektivi suživot sa Albancima, što deluje nemoguće. Ljudi žive, mislim, kako bih vam rekla. Ja u Mitrovici nemam komšije Albance, ali nikad taj kontakt sa ljudima negde nije prestajao. Prosto i oni sami nisu, ako vi realno pričate sa njima, oni sami nisu zadovoljni svojom političkom situacijom, nisu zadovoljni svojim platama, pa da jesu, ne bi bežali sa Kosova i Metohije. 140.000, ja vam upravo pričam, 140.000 ljudi je otišlo sa Kosova i Metohije za mesec dana. Nisu otišli zato što žele da vide Berlin, Beč, Pariz i tako dalje, nego su otišli trbuhom za kruhom, kako se kaže. Ali otišli su da bi tamo negde imali bolji život. Da je dobar, ostali bi na Kosova i Metohiji. Njihova sela su potpuno prazna. Vi gde god prođete Kosova i Metohiju, vidjet ćete kroz albanska mesta vidjet ćete samo velike, ogromne, velelepne kuće koje su napravili oni koji žive u inostranstvu, ali s druge strane te kuće su prazne. Zašto su prazne? Zato što sam novac koji dobijaju i oni koji žive dobijaju iz inostranstva. Vi nemate tamo proizvodnju, vi imate plate koje su 300-400 eura i policajce koje on eto tera da rade ovo što rade na severu, ali se njihovo javno mnjenje guši realnu sliku kako oni žive. Ali, elem, ono što više, što mene boli, zašto sam ja došla danas da pričam o Srbima, a njima ostavljam njihove političare, na kraju krajeva Aljbin Kurti je izbor albanskog naroda i oni su ga birali na izborima. Evo, vi bolje nego vi znate kako je situacija tamo. Posle ovog razgovora sa vama, ja osjećam neki tračak nade i verujemo dobro. Pa volja postoji i prošli smo i gore. Kažem, ovo je najteži period za srpski narod na Kosovu i Metohiji, ali verujem u našu politiku, opet kažem, verujem u politiku predsjednika Vučića zato što je zaista predan i nikada se više o Kosovu i Metohiji nije pričalo ni u srpskoj javnosti nego sada. Nikada kosovsko pitanje nije bilo pitanje broj jedan i pitanje svih pitanja neke naše politike. Kosovski problem datira decenijama unazad, ali je nekako bilo neko deseto ili deveto pitanje svih prethodnih vlasti. Ovo sada je pitanje svih pitanja i naravno kada je u pitanju svaka kriza, zaista vi ste i čuli predsjednik kad je god gostovao na nekim televizijama, uvek je govorio i to je tačno da noćima ne spava kada se kriza na Kosovu i Metohiji desi, kada se desi pucnjava, kada se desi ubistvo, zaista prati pomno celu situaciju, tako da zaista tu predanost, on ništa manje nije posvećen i drugim delovima naše zemlje, dovođenjem investitora, otvaranjem fabrika, dobili smo puteve, nove bolnice i tako dalje. Nikada Srbija pre nije napredovala, ono što 50 godina nije uspjelo se napravi u Republici Srbiji, napravljeno je za 11 godina vlasti Aleksandra Vučića. Tako da i mi smo sa Kosova i Metohije ponosni na tu činjenicu. Ponosni smo na činjenicu jer ekonomski jaka Srbija je u stvari
i nama sigurnost. Ekonomski jaka Srbija čuva srpski narod na Kosovu i Metohiji. Jaka vojska je nama sigurnost. Tako da, a svi rade sve da nas obesmisle, da nam uruše vojsku. I kada ja čujem ove komentare ovih bivših generala koji su jedino mogli samo bele zastave, koji su makali samo belim zastavama, topili naše tenkove u gvožđe. Ovi branioci koji kažu da je Kurti najveći intelektualac, za razliku od prethodnih albanskih lidera, a koji je postavio najgluplje pitanje Međunarodnom sudu pravde, kada njih čujem da se bore za Kosovo i Metohiju, pa moje pitanje je šta ste radili kad ste bili u prilici, što ste izmestili pitanje Kosova i Metohije iz Ujedinjenih nacija na evropsko tlo, što ste napravili niz nesrećnih poteza za ovaj narod i ovu državu i stavili ste nam takav teret i jaram da sada, naravno sada Kurti, kada god treba nešto, on izvadi ono Vukovo, znate, i tamo mu se zahvaljuju po albanskim medijima. Tako da, sve to kada pogledate, znači imate na političkoj sceni one ljude koji su u opoziciji, sada naravno govorim, imali su one ljude koji su imali nekakvu šansu, imali priliku da urade nešto kada govorimo o srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, ali kada govorimo o čitavoj zemlji. Znate, ono što 50 godina, kada neko za 11 godina uradi što neko nije 50, a bilo je i ovakvih i onakvih, jel, to je ovaj veliki uspeh. I onda kada ako tome možete da nađete manu, onda vam svaka čast, mislim. Onda tražite to u nekima iz zapada koji samo rade na tome da ne naravno svim, jer nije čitav svet protiv nas, ali koji rade samo da nam uruše zemlju i podrivaju neku nesreću i neslogu među nama. Ono što je bitno jeste kada su u pitanju nacionalna pitanja i kada su u pitanju nacionalni interesi, ono što je najvažnije jeste da budemo ujedinjeni. Vidite, kod Albanaca je to vrlo prosto i vrlo prosta i rešena stvar. Znate, oni su, Kurtija napadaju sa svih strana. Nije on srećan u toj Prištini. Napada ga opozicija i tako dalje. Ali ga nikada niko nije napao kada je Rosu jedinice poslao na sever. Nikada ga niko nije napao kada je pucao na srpsku decu. Nikada ga niko nije napao i rekao zašto to radiš, zbog čega to radiš. Ne, to je Srbin i ti trebaš da ideš na njega. Ti trebaš da očistiš Srbe sa Kosova i Metohije. Kada je u pitanju nezavisno Kosovo, oni svi dižu ruku. Ja sam i u svom obraćanju u plenumu ukazivala s kolegama poslanicima iz opozicije i stalno im govorila. Znate, vama je bitna i dobili su, jel, na našu nesreću, eto, dobili su te velike patriote su dobile naslovne strane u albanskim medijima kako, jel, su uprotiv Aleksandra Vučića, protiv njegove politike i tako dalje, a to sve ide na ruku Aljbinu Kurtiju. On želi da vidi razjedinjenu Srbiju, razjedinjene Srbe. On u njima traži podršku za ono što on radi. A u stvari, a šta mi želimo i šta ja kao poslanik sa Kosova i Metohije i moje kolege poslanice želimo? Želimo da budemo barem oko nacionalnog najvažnijeg pitanja ujedinjeni. Tu smo jaki. Znate, ono 4S je u stvari nešto što je nepobedivo. Dajte da nam to bude ideja vodilja, dajte da čuvamo svoje granice jer smo se borili za njih. Niko nam to nije poklonio. Evo i sa tim ćemo da zaključimo. Hvala puno što ste bili moj gost i nastavit ćemo priču u nekoj narednih emisija. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, hvala na pažnji i prijatno večer.